jedna poternica od vlast Kosova, mislim takozvana Kosova, već kako hoćeš, nemoj da se ne ljutiš, a to je da kako će moguće da gazi vode napraviš kuću, mislim nije kuća nego vilja, od toliko miliona i da ti dozvoli vlast Priština, a da ti ne pravi Možda je čovek napravio to pa su oni izdali poternicu. Ne, sad čekaj malj. A zašto nisu konfiskovali prije nego što se desilo? Pa dobro, sad to njihova stvar. I sad ću da ti kažem, ono je zaštićeno nacionalno blago Kosova, znaš? Ne, kako nacionalno blago Kosovo nije, nema nacionalnu državu još, pa ne može da ima nacionalno blago Boga. To tako u dokumenti njihov tamo piše to, ja ti kažem. Kako je moguće